Winterland used to look so pretty, now making me moody. In the deep woods, alone with my fields, spent too much time thinking. In the end, you'll be with me. Glavni deo, hteo bih da se osvrnem na nekoliko stvari koje su jako bitne za mene. Jedno od njih je ta da bih iskoristio moment kada nam je država uplatila 30 evra da apelujem na sve ljude, ako mogu da proslede taj novac Vanji Malović, koji je potrebno 2,5 miliona eura da se izleči od mišićne atrofije, jako progresivna bolest, pomoć je preko potrebna i hitno treba uplatiti taj novac. Negde sam pročitao da ukoliko 2% ljudi iz Srbije uplati ceo iznos koji smo dobili kao poklon, u stvari to nije poklon, mi smo to dobili da bi lečili našu decu, samo što nam to niko nije rekao. Tako da ovim putem bih vas zamolio da uplatite sav novac ukoliko vam 30 euro u životu nešto menja i vam je hitno potrebno. Eto, zamolio bih vas onda da pošaljete barem jednu ili dve poruke 1077 na 3030 i da pomognemo nekome ko trenutno ne može da pomogne sam sebi, kao ni njena porodica. To je neverovatan iznos, možemo samo mi to da uradimo, a takođe da preuzmemo odgovornost na sebe i da se oslobodimo tih 30 evra, jer imamo mogućnost i dar od Boga da napravimo tih 30 evra sa svojih 10 prstiju. Takođe hoću da se zahvalim nekim ljudima. Jedan od njih je Miloš Samardžija, poznatiji kao Lošmi. Njegov link možete naći u opisu ovog videa. Snima fantastične stvari iz Kanade, odličan youtuber, još bolji čovek. Hvala ti puno, brate, na svakom savetu. Samo guraj i želim ti da što pre dostigneš 20k, tako da svi trk na njegov kanal. Tu je isto mlađi kolega Sanel, nevjerovatan momak, tu od prvog dana pružujem podršku. Hvala ti puno, brate. Pozivam sve ljude da ga zaprate, jer snima nevjerovatne stvari, jako je zanimljiv, kao i Dražen iz Nemačke, gospodin Dražen, stariji kolega, snima odlične klipove iz Nemačke i sve što vas zanima možete naći na njegovom kanalu vezano za ovaj posao i generalno za Nemačku kao zemlju. Fali mu još 20 ljudi do 1000 subscribera, tako da možemo ga podržati odmah ako vam nije problem. Tu su još Kamion na putu, Jasmin i Kiko Driver, starije kolege, iskusnije, sa preozbiljnim stažom na YouTube-u, tako da želim vam sve najbolje i hvala još jednom i svim ljudima koji su me šerovali po Facebooku, Instagramu, a koji nemaju YouTube kanale. Hvala vam još jednom od srca i trudit ću se da budem bolje u svakom narednom videu. Vidimo se u nastavku. Ćao. Biftek u pacu, vidite papričice, ultra energy i mala plinska bota vam je dovoljno. Napravite kopu za 5 minuta. Ne pojačavate mnogo plin, zato što se onda više dimi, naravno, i to je to. Za 5 minuta je gotova klopa. Pripremite sve kod kuće i bit će vam mnogo lakše. Ako vam se sviđaju papuče, možete da se subscribe-ujete. Thank you.
idemo da vidimo da li ima nekih popusa danas i tamo malo da protegnemo noge od sedenja. Joj, kako sam se najeo, sad mi se spava, ali nema veze. Hoću da vam pokažem to, bar da vidite kako izgleda. Mislim da će vam se svidjeti, pogotovo ako bude bilo nešto jeftino. A zna da bude, ovaj tržni centar je dobar. Evo vidite, ove su 119 bile, sad su 79. Ove mi se baš sviđaju i najvjerojatnije ću da ih uzmem. 169 evra, sad su 70. Ove su 119 bile i sad su 190. Uzimam ova dva para, ove i ove. Brutalne su, znači ti jedan. Ljudi, uzao sam one plave TM patike, 70 evra. Kod nas ih uopšte nema, koliko sam ja mogao da primetim, a i kad bi ih bilo, one bi se kretale sigurno između 120, 30 i 150, 160 evra. Tako da, broj mi je dobar, uzao sam 42, 43 mi je veliki zbog kalupa, ali su mi malo uže, tako da ako mi ne budu bile dobre, daću ih mom bratu, on je gadljiv na nove patike.
a one bele druge nisam uzao zato što su imali samo 42 i 44. 42 su mi bile baš male, a 44 ogromne, tako da nisam imao sreće. Tako da to je bilo to za ovaj video, ako vam se svidio lajkujte, subscribeujte se da me podržite i obavezno pošaljite jednu poruku 1077 na 3030 i svako dobro vam želim, a ja se vraćam u moju kućicu, evo ne znam da se vidi tamo u daljini, da izredite moj video i da što pre izbacim, vidimo se, ćao!